Sledi priča o sposobnim, uspešnim ženama i davno je prošlo vreme kada su dame bile samo dobre majke, domaćice, sve ih je više u svetu poslovnih ljudi. Tako je, zato naša gošća ovog jutra je Ljiljana Karaklajić, preduzetnica, dobitnica cveta uspeha za ženu zmaja i članica Udruženja poslovnih žena Srbije. Dobro jutro, gospođa Karaklajić. Dobro jutro. Šta možemo da kažemo? Vi ste dobitnica tog priznanja. Kada ste ga dobili i zbog čega? Tačno, ja sam 2012. godine dobila nagradu Cvet uspeha za ženu zmaja. Razlog dobijanja te nagrade je to što posjedujem kompaniju koja trenutno broji 523 zaposlena radnika i da sam jedina žena u Srbiji, a u Evropi, koja se bavi ekspresnom kurirskom dostavom na području cijele teritorije Srbije. Nagrada mi je dodeljena za uspešno poslovanje, za izuzetno preduzetništvo i za veliki broj zaposlenih radnika. To je lepo priznanje, sigurno godi i evo pred nama, ako se ne vrame ili tako, naredno dodala osmu po redu. Koliko žena je sada u preduzetništvu? Ima li nas sve više iz godina u godinu? Da li postajemo hrabrije? Tačno, postoji sve više žena i to je ohrabrujući podatak. Do sada u Udruženju poslovnih žena ima nas 250 članica i to su jako uspešne poslovne žene. Ali je mnogo veći broj poslovnih žena koji uopšte nisu i ne pripadaju Udruženju poslovnih žena. Ove godine je ponovo raspisan konkurs za nagradu Cvet uspeha za ženu zmaja i za tu nagradu mogu da konkurišu sve preduzetnice koje su vlasnice ili suvlasnice kompanija, kao i svake godine. Udruženje poslovnih žena organizuje i, da kažem, te neke specijalne nagrade koje su van kategorije ove dve vrste nagrada kako bi se našle najuspešnije žene da konkurišu za ovu nagradu. E sad, žena zmaj, da li je stvarno potrebno imati takve atribute da bi bilo uspešna poslovna žena u Srbiji? Šta je potrebno? Pa, pre svega je potrebno znanje, iskustvo i hrabrost. U Srbiji poslovati, verujte, morate imati izuzetnu hrabrost. Iz razloga više što jako teško možete u biznisu sve predvideti i planirati u toku jedne godine. Nešto će vas zadesiti što ne možete isplanirati. Evo banalan primjer u našoj branši, od danas je 45% povećanje cene osnovnog osiguranja, autoodgovornosti. To znači da svi prevoznici će morati korigovati svoje usluge transporta zbog tako visokog nameta koji se dodelio preduzetnicima. Dakle, uslovi poslovanja se zapravo menjaju u realnom vremenu i ne možete da predvidite. Međutim, bez obzira na to, ja moram sada da vas pitam, bez obzira na te nepredviđenosti i tržišta i zakona, vi ste zadovoljni zbog toga što ste eto napravili taj iskorak? Možete reći da ste zadovoljna žena? Kako da ne? Naravno da sam zadovoljna i postoje mnogo veliki broj uspešnih i zadovoljnih žena koje vrlo kvalitetno obavljaju svoj biznis. Ja bih ovom prilikom iskoristila da u ime Udruženja poslovnih žena pozovem sve potencijalne kandidatkinje da konkurišu, jer je konkurs produžen do 18. jula. Bio je zakazan do 4. jula, ali je produžen zbog velikog interesovanja za tu nagradu. I nagrada je jako izuzetna i na neki način odvaja i pokazuje kvalitet za sve one žene koje nikada i nigde nisu bile medijski eksponirane, niti bilo ko stoji iza njih da bi im pomogao u svom biznisu. Da li možemo mi da prijavimo neku ženu zmaja? Dakle, da li ako preduzetnica nema vremena? Kako da ne. Možete da prijavite sve informacije, možete dobiti na sajtu Udruženje poslovnih žena Srbije. Možete lično preporučiti nekoga ili se lično prijaviti određeni broj kandidatkinja koji žele da konkurišu za tu nagradu. Ovo su prošlogodišnje dobitnice, je li tako? Da. Koje vidimo sa prošlogodišnje dodele. I evo, možete da nam kažete čime se bavi prošlogodišnja dobitnica, u kom pravcu bi trebalo sad razmišljati i šta je ove godine? Pomozite nam prosto nama koje još se nismo odvažile. Pa, tu je velika konkurencija i posmatra se širok krug spektar delovanja. Tako da, u našem upravnom odboru članice odlučuju koja će poneti titulu najbolje preduzetnice. Prošle godine je bilo nekoliko nagrada. Iz više sfera biznisa su dobile nagradu. Većina žena je dobila po osnovu toga što imaju velike kompanije ili su to kompanije
kozmetičarske proizvode. Recimo, znam da je gospođa iz Aure dobila nagradu, zatim to su bile preduzetnice za samozapošljavanje, zatim koleginice koje drže spa centre. Znači, ipak neke, da kažemo, da, ženske stvari. Vidjet ćemo ko će ove godine biti žena zmaj. Najbolja među najboljima. Hvala vam mnogo. Želimo sreću. Hvala vam na gostovanju. Želimo sreću svim ženama zmajevima. Ja sam odrastao uz jednu ženu zmaja. Nadam se da to može i retroaktivno se dodeli. U svakom slučaju... Eto, mi ćemo joj to priznanje odati, barem ovako verbalno.